Jedu. Stigao sam ovdje ispred zgrade. Mec. Zatičem mačiće, jednookog mačka, nema lavića. Mec. Sad ćemo da im dam da jedu. Evo ga, stigao je lavić. Stigao je lavić. I lavić je stigao. Te kako se mazi ovaj panter. Ajde, salamiške, jedite. Šta si se ti, pauka nekog nabacio, neke mreže paukove. Ajde da vidim, jedite. Samo njupajte. Stavit ćemo granula. Ajde ti. Ap. Jedi. Da vidimo dalje šta ima ovdje. Ajde. E. Ovi vama moraju posebno da se hrane. E. To. Ajde ti jednoki mačak. Ajde. Idi dole. Dole ti. Ajde jednoki mačak. Jedi. Jedu. Piju vodu. Salamiške. Mažnjavaju. Stani. Ajde ti. Ajde ti jednoki mačak. Jedi. To je to, jedi, dem čupa art. Lavić. Ljudi, u suštini je to. Ajde.